Srbljane, ne znam kako ste vi očekivali, ali za ljubitelje futbola, za sve nas oko vas koji vas pratimo, start je odličan. Pa jeste, start je odličan. Kroz ovih nekoliko utakmica može da se vidi, znači da se ovdje ozbiljno radi. Bez obzira kakve god uslove imamo, radimo maksimalno koliko možemo da odradimo, radi se kvalitetno. Došao je taj rezultat, da kažem, za sada nemamo ni jedan poraz. Nastavljamo u subotu, ja se nadam istim tempom. Dolazi nam ekipa Bor, pripremamo se cijele nedelje. Ja se nadam pozitivnom rezultatu. Ponovo imate problem, stari problem, rekao bih. Malo vam je igrača na trenutku. Jeste, malo nam igrača. Ja po koji put ću da napomenem, 90% igrača rade. Uklapamo sve koliko god možemo. Pokušat ćemo da odradimo ovaj deo koji nam je ostao. Da se to odradi maksimalno, da se... ja se nadam da se osvoje 9 pobjede, ako Bog bude dao, a već na zimu razmišljat ćemo, znači, i nadam se da ćemo i realizovati nekoliko igrača novo. Šta znate o protivniku? O protivniku, ekipa Bor je, da kažem, ekipa koja igra otvoren futbal, nešto poput ekipe AS Bujanovac, može da se igra, otvoren futbal igraju, imaju tu brzu kontru, mi ćemo da se trudimo, znači da kao i do sada otvorim utakmicu na vreme i ja se nadam da pre vremena privedemo utakmicu onako kako treba i ostvarimo pozitivan rezultat. Hoćete li bar na utakmici imati kompletan tim? Ove ne, da kažem, ovog vikenda bit će odsutan Ristić Slobodan, opravdano odsutan, ostali su svi u timu. Neka je sa srećom. Hvala, hvala.